Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Dream Ligu. Znači kao što vidite sad sam instalirao, evo vam dokaz. Dream Liga instaliramo. Znači sad ćemo tražiti, ajde bre takmiče. Znači neko kapitena, hard. Ne treba mi golman, treba mi neki napadač. Napadač, sam neki dobar. Da. Buffon. Buffon, ne, golman i rekao sam. Znači gledam ko ima preko 80%. Ne, neću da kreiram. Ovdje možete da kreirate svog kapitena. Jer oko 86. Krenu 68 ovaj i drugi. Sosa i Kop. Koja je to? Nema. Još jedna ima. Ja tražim prošli put mrš. I samo nađem Sanchez. Roberto. Zadnji, evo. Hernandez. Imala sam njega, neću. Bolje da napravim sebi. Znači koliko će diametara. Da bude najmanje. Ne. Jer je mnogo. Šta je ovo face-up? Normalno napad. Može. Što umiješ sad? A, brad. Kako će, šta je ovo? Ne. Vraćamo kad se ga ja napravim. Evo ljudi kakav je on. Evo ga on. Drži loptu, gledajte sad ovaj šut. Kapitan normalno. Bum. Buh.